Sramote da gledam moći, to mi je jasno. Ajde se vratimo na četvrtak svoju sramotu. Ljudi, imamo celu noć da pričamo o Zadrugovizi. Dobro, osmislite šta ćete reći, što kaže Mića, a šta se piče na intervjuima, možda te ljude neću podići. Ali vi razmislite koji ovdje imate pravo glasa i mišljenje 100% što kaže Matora, nego ćutite, a iza leđa im pričate sve najgore. Mesure, hvala. Mesure, kako je Dalila podijela budžet danas? Pa Milane, što se mene lično tiče, ja sam taj mali budžet očekivao i sad i prošlog puta, samo što eto sad je bio ozbiljniji transfer mišljenja u odnosu na prethodni. Ne znam, ti si nju nazvao ova. Ne znam što je. Pa da, to je njih, to je zapravo nju. Ona se na to oglasila. Kao dok sam pričao nešto na njihovu temu, ili naša tema, oslovio sam ih sa ovaj i ova. Uvrijedila se zato što je nisam nazvao imenom. Ko sam zapravo ja njoj, da se ona vrijeđa na to kako ću ja nju da oslovim i sa kakvim epitetom. Što se tiče budžeta, meni je lično taj mali budžet, drago mi je zbog njega. Poznato je da ja to dvoje ljudi ne doživljavam uopšte više. To sam rekao na mom posljednjem izlaganju. Koje dvoje? Cara i nju ili Dejan? Da, ne, cara i nju. Cara i nju. Dobro, cara i nju. To što oni imaju njihovu sreću, ne želim da se miješam u to sve, to je sve za mene jedno veliko ništa, kao što bi bilo da je bilo koja druga situacija u pitanju. Kako se zove, oličenje svega što ne treba da, ne znam, ne želim da, ja nemam lijepo mišljenje o tim stvarima. Kako je podjela budžet? A što se tiče budžeta, pa znaš kako, ne znam, opet je tu dokazala da je onako, kako bih rekao, lako i lako manipulativna. I da... Bože, sačuvaj, meni niko danas ništa nije rekao za budžet, nikako pa, da ga podijelim, nikome... Ne, to nisam ja, to pa nisam ja sad rekao, evo zašto. Šta znači to? Evo, meni je to komplement, recimo. Da je evo, Filip zašto? Uticao na podjelu budžeta. Ne znam, Momak, ne znam... Šta je rekao? Tako, i u poslu. On je samo rekao za Mensura prošle sedmice. Manipulacija u... Nisi slušala u dobro. Nisi dobro slušala, niste ubova, što tebe boli uvijek? Milane, ti znaš da li sam utjecao na budžet ili ne, na podijelu? Ne, nisam ja nisam na tu odinicu. Hvala, čovjek nije bio tu. Nisam ja na tu odinicu. Za podjelu budžeta da će biti sasvim drugačije nego što je bilo. Ne, ali on nije mislio da je na tebe neko utica, nego da si ti uticala na ljude dajući im budžete velike, male. Da, to misli, pa to je cilj. Ona je opet pokazala da se ne drži svog stava i svog mišljenja od samog starta. Ja ne mogu da se držim stava svog prema ljudima koji nemaju svoj stav. Ja kao ja, okej, ja kao ja od prvog dana dok si bila u ovom odnosu imao sam jedan odnos s tobom. Istog trenutka kada si se preudala kako god šta god, ja sam promijenio moj odnos prema tebi od tog dana isti. I bit će isti moj stav i mišljenje sve do kraja kad si ti u pitanju ili bilo ko drugi od ovih ljudi. Mijenjanje mišljenja na osnovu nedjelju dana, previše je ona ovdje učestvovala, previše je ona dobro analizira ljude da bi toliko... Čovjek koji napolju je sve živo i dođe ovdje da mi drži predavanje o moralu. Nemojte da se zajebamo. Ne pričamo o moralu, pričamo o budžetu. Nemojte da se zajebavamo. Čovjek nema čiju djevojku nije napolju uradio to što je uradio. Šutno je nogom i čao za jednu noć. On došao da mi priča o mojoj vezi, kako kaže preuzdaj ili bilo sa drugom. Nisam ja ničije djevojke dirao. Nijedna djevojka u vezi nije bila. Krenio svoj, sve su bile slobodne i sve su meni došle, ne ja njima. E tako, to već nije moj problem. A ja nijednu nisam, niti sam joj dolazio, a nije u tom trenutku nijedna bila zauzeta, da se razumijemo. Odozi kod Vosta, rekao sam ti Milane, da bi drndao. Na osnovu ne de, mi smo bili ove... Spavao kod Stefana Karića da bi mogao da ideš da drndaš sa strane. A i to što kažeš. Što nisi hotel sebi uzeo, gospodine. A i to, nemam para. Nisi mogao, plaćao si life coacha. Ne mogu, nije, no nisam imao dinara. Pa znam. Ušao sam u minus. Pružio sam ljubav osobi koja nije nešto poput tebe, kapiraš? Ja, ni vi, ja! Ali nije ni bitno. Ja, ni vi! Ništa, rekao sam da... Jadni muškarci, skrnavi, kad su oni svi, znaš, poniženi, a žene su te koji poniženi. Skrnavi, ne, mene niko ne može poniziti, možete ponizite samo sami sebe. Budite muškarci, recite, ne trebaš mi. Ćao, šta se hvatate da žene, da vas žene vuku kroz realiti, pičke jedne one raspale. I to, nemoj da me vrijeđaš. Žene da vas vuku kroz realiti. Nemoj da me vrijeđaš, to možeš da nazivaš svog dečka pičko mene. Mene nemoj da vrijeđaš. Ja tebe ne vrijeđam. Ja s tobom imam raspravu, nemoj ti njega da uvlačiš u ovu. Ja tebe ne vrijeđam. Sve dok te ne vrijeđam,
Tačno, ko je da ni ti mene ne uvrijedi? Ja ću vas nazivati pičkicama. Ja ti nisam. Milane, ja sam danas htjela da kažem ovako. Ne znam kome sam to rekao. Htjela sam da kažem, evo tebi pičko mali budžet. Ja te pičkom ne nazivam, lijepo komentarišem budžet. A tebi, pošto si još veća pička, evo i tebi mali. I jeste. Pošto su dvije pičke jedna do druge. Vidi, ne bih da te vrijeđam, ajde. A što je Filip? Slušaj, nisam ja rekao da je on P. Može da naziva ona P onim, one koje je navikla. Ja ne mogu direktno da utičem na nju tako što ću ja direktno da se suprostavim njoj. Ali ona sama svoju ličnost, ona je toliko sebe ovdje unakazila da za života dok je živa ona sebe, ona ne može o samoj sebi sliku napraviti. A vas ću sve da izdignem da budete, znaš, visoki. Nije problem ni da bilo ko od nas pokvari sliku. Evo, ja sam onaj loši što ide po kući, znaš, i unakažava sebe, a vas podiže. Mene ti ne ugrožava. Evo, ja ti sa ovim što ti kažem da si pička, sebe spuštam, a tebe uzdižem. Treba da ti bude drago. Pa ti ne govori, ti govoriš o sebi. Sad ti pusti suze dvije i sve će biti. Ne mogu ja puštiti suze dvije. Ja kad puštim suze dvije, mora da postoji razlog za to. Ja nema razloga da puštam suze kad si ti u pitanju. Opet vam kažem, gledam da ih manje komentarišem. Gledam da učestvujem, gledam da učestvujem u programu. Kad trebaš da pokriješ nečije laži, onda sjedi i plači. Budi zaštitnik djevojke koju ti praviš lažljivicom. Lično ti. I to što kažeš. To je stvarno, ja sam došao ovdje i sve pravim lažovima. I o svima se priča svašta samo zbog mene. I to što kažeš. I mi zbog Tomovića dupe prodao, znajući da se ona dopisivala sa njim. Zato to sve radi. Pa nije ovdje tema. Plašiš se da ne budeš, da nisi Tomovićeva igra s polja. To tebe boli. To te boli najviše. Dobro, mogu li ja da završim svoje izlaganje? Zato se držiš ove veze i sve ovo radiš. Da. Pa inače, evo, ja se baš zbog toga plašim. Kad ste već nabavili te višiće, kupili, napumpali, ne znam nija šta uradili, onda i pokažite i u glavi da ste da imate višiće, a ne samo ovdje. Znaš, pa zaštitite žene, nemojte biti pičke. Pa plačete. Pa nemoj plakati. Ko vrijeđa? Pusti žene da plaću, žene imaju pravo da plaću. Dobro, ali mogu li ja da završim svoje izlaganje? Ne, nisi me uvredio, to mam poslu. Čim sam te uvredio? Ničim. Pa što me nazivaš? Ti mene nazivaš pičkom, ti mene vrijeđaš. Da, nazivam. Zašto? Eto tako, imam potrebu da ti to kažem. Pa dobro, ako imaš potrebu, onda pa reci tako, brate. Samo nema potrebe druge ljude da uvlačiš jer sa mnom imaš konverzaciju. Pa ne, ja s tobom kao ženom. A ti znaš da ja sa takvih kao što si ti 100 mogu izboriti. Dobro, ja vjerujem, vjerujem svaka ti čast. Zato me pusti, budi parlamentar, pa me pusti da završi svoje izlaganje. Mnogo jači su udarali na mene, pa nisu. Ja ne udaram na tebe, ja komentarišem podjelu budžeta. I nisu tema ni taj o kom govoriš, ni ja trenutno, ni moja djevojka. I tvoja podjela budžeta. Moje konflikte ovdje, stavila si Irmu. Neće niko rešavati, ja i rešavam sama. Pa ko ti rešava konflikte? Ne daj Bože da dođe do nekog fizičkog, ti rešava što smatram da neće doći. A ko ti rešava konflikte? Verbalno mogu da izađem na kraj sa svima. Ali nemoj da vrijeđaš. Nemoj, ja ću, ako imaš potrebu ali, da tebe nazovem pičkom, ja ću te nazvati pičkom. A jel to verbalni okršaj? Ako ti imaš potrebu da mene nazoveš verbalni okršaj, vrijeđanje? Onom ili vrijeđanje? Ovim, kako god imaš pravo. Imam pravo. Tako da ja nisam te nazvao pogrdnim jednim imenom. Nisam te nazvao pogrdnim imenom nijedno. Pa evo, za mene je pogrdno ova. Ja ovom oslovljavam samo onu koja nije vrijedna da joj izgovorim ime, a da bi došla do tog gledala da nije vrijedna da joj izgovorim ime, znači da o njoj imam najgore mišljenje. Vidi, kad vodiš... E sad ja tebi uživo kažem da si pička i da se pozivaš na svog brata i to je to. I da ti nema Ardijana iza leđa da bi bio ovdje manji od makovog zrna. Eto, ti svoje ljude, porodicu uvlačiš u svoje probleme tako što prijetiš ovim ljudima da ćeš ih sačekati i prebiti. U stvari neće ih sačekati niko, niti taj Ardijan prvi, jer čovjeka boli uvo za tvoj reality i tebe. To ti je rekao i u pozivu kad je imao s tobom. Mani se čovječe rasprava sa ženama, budi ono što jesi, smiji se, sprdaj se, zezaj se. Nije tema to, ne znam što se dotiče što ga sad. Da se pozivaš na Ardijana, konstantno i na Ardijanove ljude gdje on radi. Ja imam bez Ardijana, nije ni bitno, aj neću da pričam, nije to tema uopšte. Ne znam zašto se hvataš za sve živo, zašto možeš da se hvataš. Ma hvatam se za što ja hoću, eto hvatam se za slamku. Pa hvataj se za što god hoćeš, ali to nije tema. Okej, prvo ja imam svojih drugova bez da se pozivam na njega. A koje drugove imaš, Stefana Karića? I nemoj da sereš više koje drugove imaš ti. Gdje si ti druga jednom spomenuo u trećoj sezoni? Karić, kad se napije, zaboravi kome druga. Gdje si spomenuo druga? Gdje si spomenuo druga? Nikad druga, nijednog nisi spomenuo svog brata. Nemam ja drugove, nemam nikoga, okej, pusti me onda, nemam nikoga. Jedini drug je Stefan Karić. Dobro, jeste. A i o tome možemo da pričamo, da li je to tvoja vrsta koristoljublja prema njemu ili je pravo drugarstvo. Jeste, upravo,
i to što kažeš. I o tome možemo nekad možda doći na tu temu. Ima i toga, možete, koristenje naravno. Koristenje tih situacije, priš, znaš. Pričajte o čemu god hoćete. Eto, ja sam završio svoje izlaganje, nisam toliko ništa specijalno ni rekao, Milane. Samo sam rekao da je ključna stvar transfer njenog mišljenja iz nedelje u nedelju kao osobe koja ima svoj stav ja na duge staze. Ja ovdje transformisala život da ne transformiš. Pa o tome se radi. Dobro, ali vaše mišljenja se generalno menjaju. Da, pa dobro, mijenjaju se iz dana u dan, ali ne na... Niste imali, očigledno niste imali hrabrost od početka da kažete mi ja da vidiš šta stojim, mislite. Ja sam stvarno imao jedno mišljenje o njoj, a opravdano sam promijenio mišljenje o njoj. A to što sam ja promijenio mišljenje o njoj, to je... Da li bi promijenio mišljenje da je bio on sam? To je nikad u životu... Da li bi tad promijenio mišljenje? Nikada u životu... Ne, nemoj meni te ja priče, tebe nikada u životu ne bi pogledao. Nemoj zato što meni te ti nisi neko koje, koje je u mojoj sferi interesa. Kraj okay, dobro, tačka. Okay. Ti ni ovu djevojku dobro ne bi pogledao, nego si je zarobio iz razloga što znaš s kim se dopisivala. I ona je tvoja... Evo sad joj mi valja zbog toga. Da. Evo sad a mi valja. I što je ispala lažljivica, ti je praviš još većom lažljivicom. Pa dobro. Da, ajde, okay. Zato što sputavaš njene laži kao štitiš, ne, šatro je štitiš, ne sputavam, ovamo joj stoliš pamet, ubijaš je u mozak. Ne sputavam, meni, niti je ubijam u mozak, niti je sputavam. Svi smo mi jednom drugom potrebni, za nas Tinec je kiraj. Mi, za nas je Tinec je kiraj. Sad pričamo o tebi. Vi i ne vrijeđate. Vi se sikirate ko mene naziva pogrdnim imenima. Ali polako! Da li mene ko uče? Evo ja ti kažem. Da li meni ko ne da pričam? Ti njoj danas izlupao 1000 puta šakam od 100 da ja njoj izlupao šakam od 100. Da, nisam mogla sastavna potrebe da Yes. A ona ja može ne znam da potvrđuje što hoće, ja znam što ja ne znam gdje ti živiš. Prestani, stvarno. Zabeži, zatvori usta, stavi rajfešlus na usta, zakopčaj. To možeš, ja, da, zona zna zbog čega smo mi pričali to. Ne znam ja o čemu nije se pričamo, ja znam zašto da će pričamo, zašto mi pričamo o nama? To, da, to sam čuo, rajfešlus. Učuti zna ona zašto, šta mi, o čemu se tu radi. I to mi je jedno, mi je zbog toga što ona rekla tu. Nije ni bitno u suštini. Idemo, nije, Milane, to je to. U suštini, eto, to je ona. Piše dole. To je zapravo ona. Tako. Ništa. Iz nedelje u nedelju pogubila se, izgubila se, ne znam što, istina što se... Istina je mnogo gora od toga što znam, znate. Ne znam što je se desilo. Meni kao meni lično nećete moći da... Neko je na mene čini bacio, vjerovatno. To mene ne zanima. Pa da. Meni kao meni lično... Nešto mi se desilo. Šta se to meni desilo, izvini? Šta se to meni desilo? Ne znam šta ti se desilo. Šta mi se desilo? Ja ne znam šta, evo ti mi objasni. Ja ne mogu ja ne da vjerujem da je ona, da je ona 5 godina živjela šta? Kao nešto što i ona nije. Kako je to moguće? Došla u reality i zaljubila se. Svidio mi se moguće? Neko i... Kako je šta to je moguće? Tu ružno? Kako? Okay. Jel se ružno zaljubiti? Okay, opravdano jesam nije voljela. Jesam ja neko gubila? Što nisi jesam uzela? Ja vas pokrala? A čekaj. Osakatila, pa dobro, ko ti to osporava? Šta on je živeo život koji jest? Al čekaj, što ti ja radim sad? Šta sam ja uradila vama? Evo, meni šta ništa. Šta sam ja vama na štetu uradila da ja vi mene nazivate ovom milionom? Ja budžet komentarišem. Ne komentarišeš ti budžet, ti komentarišeš mene. Pa dobro, i moju transformaciju i moje ponašanje. Evo, ja neću više. Ja ne znam šta pa ti nemoj, me boli ovo za moje mišljenje. Bolje nemoj. Okay, ajde. Bolje nemoj. Boli me uvo za svačije mišljenje pa za koga sam smatrala do jučera ima kao neko šatro pozitivno mišljenje dobro, o meni. Dobro, brate, okej. Ja sam imao ovo isto mišljenje o tebi. Čak sam možda grublji bio. Tebi sam teo da dam reč, ali evo Marko, ja ne mogu. Ti si bićo za budžet.